Pre svega pozdrav za sve vas. Tako je, utakmica četvrtog kola, četvrto gostovanje za nas i za nas dva negativna rezultata, dva dosta ubedljiva poraza i pre svega smo radili na tome ovih 4-5 dana da nekako mentalno podignemo ekipu, da kroz neke razgovore sa igračima, individualne i kolektivne, probamo da napravimo reakciju, probamo da vratimo samopouzdanje, probamo da vratimo veru ono što radimo i da sa takim stavom i s takim pristupom gostujemo ekipi koja je trenutno prva na tabeli, koja iz tri kola ima 7 bodova. Ali opet iz jednu, pored tog respekta koji je svakako tu prisutan, uz jednu veliku veru i nadu da možemo da napravimo pozitivan rezultat. Mislim da ima prostora, mislim da imamo i dobar, odnosno pozitivan moment da igramo bez prisustva publike u širokom brijegu, tako da uz jedan maksimalan angažman, uz jednu maksimalnu koncentraciju i kažem mnogo pristup sa mnogo više samopouzdanja i pre svega izražene neke želje da se ostvari rezultat, tražimo neki svoj put ka uspehu, a to bi za nas možda u ovom momentu bio i remima da ne razmišljamo tako, znači moramo ići i moramo probati sve da napravimo uspehe. Sad koliko će to biti moguće, vidjet ćemo u nedelju uveče. Ja sam negde i kroz razgovor s igračima i kroz ljudima u klubu siguran da ćemo napraviti iskorak. Odnosno da možemo da ga napravimo. Tako da bih voleo da taj stav imaju i ovi momci i siguran sam da je tu i kapitan s nama da će da tako razmišljaju i da ćemo dati više nego što smo dali u prethodne dve utakmice. Pitanje za trenera. Prošle godine je Široki po mišljenju stručnjaka bio mnogo jači. Sad je zasio na prvom mjestu, malo čudno dešavanje, da li je to igra priča prokle? Pa, Širok je dosta promenio igrački kadar, međutim to se negde u početku nije odrazilo na njihove rezultate. Oni jesu trenutno prvi, ali oni su pored nas, evo ne znam da li su sve koji još, ali dosta je utakmica odložena, tako da mislim tabela trenutno nije realna u tom smislu, jer ja ne znam je li Tuzla i počeli, ja mislim da nisu ljudi odigrali recimo ni jednu utakmicu, neki su odigrali jednu, neki tri, tako da to sad trenutno oni su napravili iz dva gostovanja 4 boda, imaju onako dosta uspešan start s obzirom na te činjenice da su sigurno još u formiranju ekipi i da su promenili taj igrački kadar. Bilo je u tim utakmicama i sa Železničarom i pogotovo u prvom kolu protiv pomoćnika Migmana, mnogo nekih stvari koje su njima išle na ruku, odnosno nekih okolnosti, ali eto, to su neki detalji o kojima sam ja negde ranije pričao, negde utakmica, konkretno pričam o njihovom prvom kolu, ode tako da umjesto da je ubedljivo gube prvo poluvreme, oni na kraju dobiju, ali eto, i to je sigurno neki od kvaliteta. Stručni štab i trenera nisu promenili, očigledno da imaju određenu ideju, prate je, kažem, za sad i bodovno tako, ali sam siguran da je to jedna ekipa protiv koje mi možemo u ovom momentu da igramo. Je sad, kažem, opet kako će izaći i kako će to izgledati u nedelju uveče, ne treba da nas opterećuje to njihovo prvo mesto, ali kažem, nije sve poravnato, nisu sve ekipe odigrali isti broj utakmica, ali svakako je za respekt da imaju 7 bodova iz 3 kola, a imali su 2 gostovanja u ta 3 kola. Kao što je šef rekao, složio bi se sa njim, radili smo cijele sedmice baš na tome da podignemo ekipu, radili smo kvalitetno, smo odradili cijelu sedmicu i naravno najbolje je rezultatom podići i ekipu i vratiti samopouzdanje i sigurno da idemo u Široki, da se nadigravamo sa njima. Jeste da Široki je dobra ekipa, što pokazuju tu rezultate, ova 3 kola, ali mi u nedelju idemo da igramo sa njima, da se nadigravamo i ako Bog da donesemo bodove iz te utakmice. Šta mislite, šta me je dostajalo u većinu utakmicu? Pa nismo izgubili. Izgubili smo 2 utakmice prethodne, pa šta znam. Bilo je tu nekih igrača koji su povrijeđeni, bilo je možda, šta znam, nedostajalo. Ne znam. Konkretno je najjednostavnije u utakmici sa Zrinskim nam nedostaje kvalitet. Mislim da ne budemo mnogo, da ne idemo naokolo i ja sam negdje i posle te utakmice rekao i najavi, mislim da to je jedna ekipa koja u ovom momentu nije u našem rangu, odnosno ekipa
Ne kažem ja da se treba predati, da je treba ići onako čisto, ali jedna ekipa koja očigledno ima jedan sjajan sistem, je, mislim da to pokazuje i Evropi, i opet su sinoć pobedili s igrača manje utakmicu, znači očigledno da je to u ovom momentu tako. Mi se još tražimo i mi smo još ovde u nekoj fazi formiranja i ekipe i kluba i svih tih stvari, a Zrinjski je daleko u tom delu ispred nas, znači što se tiče one utakmice u Doboju, negde smo i analizirali, mislim da su detalji, ali bukvalno detalji, odveli utakmicu na neku totalno drugu stranu, jedan psihički moment pre svega kad gubite 0-3 u 47-8 minutu, mislim da je to mnogo, mnogo teško da se vrati mnogo kvalitetnije ekipe nego mi. Taj moment i taj deo nas i dalje taj to poluvreme koje je tamo bilo, tako kako je bilo, bilo je jako loše, nas i dalje negde drži dole, barem takav utisak imam, ali stalno probam, ja sam to njima rekao i posle Železničara, da smo bili pozitivni, da se više ne okrećemo na te stvari. Znači, u fudbalu jednostavno nema okretanja iza, šta je bilo, bilo je, ako ne izvučeš, a treba izvući pouke, moraš raditi, moraš ići dalje, grabiti sledeću priliku. To je tako u sportu, sport je zato dobar, jer ti uvek daje šansu da nešto napraviš dalje. A kažem, konkretno u toj utakmici, meni je mnogo više žao te prve gde smo doživjeli ubedljiv poraz, mislim da siguran sam s tom ekipom, to je negde dobar deo utakmice i pokazao, može se igra, Zrinjski kao Zrinjski nas je dobio ubedljivo i mislim da tu nemamo niti žala, niti potrebe da se nešto mnogo okrećemo za njima, opet se vraćamo na to da trebamo koliko već sutra, odnosno u nedelju, tražiti bodove sa Širokim, tražiti bodove s nekim ekipama s kojima mi u ovom momentu trebamo da se borimo za neko mesto koje želimo da uzmemo u ovoj ligi. Konkretno pričamo o tome.